I čao ljudi, danas ću da vam snimim. Čekajte, tako. Paprika challenge, ja imam paprike. Ali ljutu papriku. Tu imam kašku. I da vidimo da li se ušteti. Ima uvolim nosim, ne volim puno. Malo spustimo. Ovo je jako ljuto. Izvinite ako gledate napolje. Vojte, odmah se već. Evo me ljudi, skoro sam vrata. Izvinite ako gledate nešto mer. To mu treba da radi. Pa što ima da mi ispirao, nema veze. Ima da ispravamo. A ne, pa ovdje malo. Prvo se. Не знаю, malo bez vode. Moram. Znači, samo voda. Aj, ovo ljuto. Nisam znala da se ovako ljuto. Ovo nikad neće jesti. To sam da vraćam. Šašti pun. Tu. I bude zahvatim, pa moram stolicu. Evo se ljudi, uspala sam. Mnogo ljuto. Nemoj da pokušavati kad kuće vratite. Znate kako mi je ljuto u ustima. Moram jabuku da pojedem. Bože. Im pišite šta želite sljedeći challenge da volim. Da, im pišite šta želite sljedeći challenge da uradim. Ne znam, neki challenge mi predložite u komentare. I to je bilo to. Ne vidim da je